Vaterpolisti Vojvodine poraženi su u polufinalu Kupa od Crvene zvezde u Beogradu sa 16-6. Meč je praktično bio rešen već u prvoj četvrtini u kojoj je bilo 5-0 za Beograđane. Ono što je najznačajnije, mislim da je, mi je drago što je Zvezda od prvog minuta pokazala zašto je ekipa koja je uzela 4 trofeja poslednje godine u Evropi, zašto je prvak Evrope, i Zvezda je s tim pokazala jednu veliku profesionalnost, veliku ozbiljnost, da nisu želeli ni jednom trenutku, možda nekim slabijim otvaranjem utakmice ili nedovoljno motivisanim, da uđe utakmicu neki to koji možda njima ne odgovara. Mladi novosadski tim u nastavku utakmice je popravio igru, ali nije i pored toga mogao ozbiljnije da se suprotstavi objektivno mnogo jačoj ekipi. Mislim da Vojvodina ne je ona slabo motivisana, jednostavno splet okolnosti i na neki način dobijali su golove u suštini iz kontranapada, a dobro su se branili sa igračem manje, tako da ne mogu da komentarišem na neki način njihovu igru. Ovo je apsolutno nešto što je realno, nešto što mi ne možemo više da ispariramo ovim ekipama, nije ni realno da se ne lažemo. Mi jesmo juniorska ekipa, jesmo ekipa koja uglavnom trenira jednom dnevno zbog odlazaka, odnosno da igrači idu pre podne u školu, ali znate kako, ovo je seniorsko takmičenje i nema to popusta, to što smo mi juniori, to je naš problem ili ko je nama kriv. Najviše golova kod Novosađana postigao je Jovanović 2, a kod Crvene zvezde najefikasniji sa po 3 pogotka bili su Strahinja Rašović i Rađen. Mi smo pokazali koliko smo mogli, da sam zadovoljan, naravno trenerski dugla nisam, a opet kad sagledam koliko godina igraju moji momci i protiv koga su igrali, tek su sutra prestak pogledam utakmicu biti mnogo zadovoljniji nego sada. Očigledno da je u ovoj sezoni krajnji domet Vojvodine 4. mesto u kupu i prvenstvu. Objektivno, Crvena zvezda, Radnički pa i Partizan imaju mnogo moćnije sastave.